dan. Moje ime je Marko Koljanšić, ja sam ovde ispred Frankfurtskog sajma, Messe Frankfurt GmbH i kompanije Zodex koja ih zastupa za Makedoniju. Danas smo došli ovde da predstavimo skopskim privrednicima i makedonskim sve ono što im Frankfurtski sajam nudi i sve mogućnosti koje imaju da promovišu i razvijaju svoj biznis. Frankfurtski sajam je institucija koja postoji već više od 800 godina i organizuje sajmove širom sveta pod svojim brendom, tako da firme koje pokrivaju oblasti kao što su tekstilna industrija, robe široke potrošnje, automobilska industrija, tehnička, zabava i slično mogu ići na naše sajmove bilo kao posetioci, bilo kao izlagači, predstaviti svoje proizvode, naći zastupnike, dobiti sveže ideje, videti šta radi konkurencija, koji su to trendovi koji su trenutno u svetu i slično. Naravno, postoji interesovanje, imamo firme koje već izlažu u Frankfurtu godinama, postoje firme koje pokazuju interesovanja i prijavljuju se svakako, ali mi smatramo da je taj potencijal mnogo veći i da mnogo više firmi treba biti prisutno u Frankfurtu, jer je to mesto gde oni mogu pre svega svoj biznis razviti i dodatno unaprediti. Frankfurtski sajam ima uslove izlaganja koji su isti za sve na sajmu. Sve, da kažem, cene izlaganja ili posete su javno prikazane na sajtu. Sve zavisi od sajma koji žele da posete, ali smo mi tu svakako da im pružimo kompletnu podršku i damo sve dodatne informacije kako da sam nastup na sajmu iskoriste na najbolji mogući način, pre svega za razvijanje svog biznisa.